I ćao ljudi, nastavljamo sa Spiritfarerom. Ukoliko niste pogledali prvi deo ovog videa, imate ga naravno na kanalu. Otprilike pola sata sam već odigrao, to je neki intro, recimo, tutorial intro igrice. A sada ćemo nastaviti da vidimo šta se dešava u daljem delu. Vidjet ćete, igrica je prilično chill. Ako niste do sada igrali ili gledali, mislim da će vam biti dosta zanimljivo da vidite. Maštovito je jako. Dobro, znači, u prvom delu igrice smo, u prvom delu gameplaya smo, u suštini se otisnuli s ovim našim brodićem, krenuli smo da plovimo, i napravili smo ovde kućicu za naše spirits, to jest duhove koje ćemo prikupljati, i kuhinju, to je sve što imamo za sada. Mislim da nam je riba gotova. Da. Stavili smo također ribu da se peče pre pola sata. I to je to. U suštini otisnuli smo se s našim brodom, on je sada negde na otvorenom moru, mi plovimo, pala je prva noć i lovili smo neke vrste svetlećih meduza, to je bilo baš onako zanimljivo. Mislim da i dalje imamo u inventoriju neke od tih meduza. Ovo je hrana. E, to su te svetleće meduze. To je to. Sad ćemo da vidimo šta u stvari ova igrica nosi sa sobom i šta u stvari mi treba da radimo u njoj, pošto za sada je prilično chill i ništa se nije dešavalo, ali mislim da ćemo sada krenuti actually da se bavimo nekim konkretnim stvarima. Pre nego što radimo bilo šta, probat ćemo da uhvatimo ovu školjku ovde na brodu. Ne znam zašto, ali jako me tiltuje kada imam... Oh shit, to ne uspeva. Jako me tiltuje kada imam školjke zalepljene za brod. Čekaj, probamo ovako. Ne, nemoguće, dobro, nema veze, uhvatit ćemo tu školjku kasnije. What? Zašto sam seo iza nje? Ne, htio sam da pričam s njom. Delo je prilično pospano. Možda treba da zazvonimo na ovo zvono. Mislim da je to nešto što smo naučili u tutorialu. Da, kada zazvonite na zvono, probudite vaše likove. Sada ćemo prvo da joj damo neku hranu. Aha, okej, to možda i nije bilo neophodno. Aha, znači morat ćemo da hranimo te spirite definitivno, a ona voli taj kao comfort food, okej. Ok, ovo je očigledna igrica u kojoj razgrađujemo naš brod, gradimo dodatne stvari, prikupljamo resurse, onda pravimo gomilu zanimljivih itema. Dobro, ok, prvo treba napravimo field, to je ok, i treba da posetimo ovo neko ostrvo gde ćemo vjerojatno naučiti da prikupljamo još neke resurse. To je ok. Ajde da vidimo za taj field šta nam treba da napravimo. Pretpostavljam da nije jako komplikovano. Dakle, ovo je naš taj building blueprint table, šta god. I tu pravimo sve što nam je potrebno za brod. E sad, što se tiče gardena, ne, to ne možemo još uvijek. Kitchen imamo. Field, aha, evo ga field. Za field nam treba 5 maple logova, ali nam trebaju i 3 limestone-a. Što znači da moramo da ih prvo pronađemo da bismo to napravili. To je okej. Hajde mi da ukucamo lepo koordinate ovog novog mesta gde treba da odemo, pa da vidimo, možda tamo pronađemo taj limestone, to bi imalo smisla. Aha, okej, ovde nam je ona rekla da idemo. Na mapi se takođe nalaze još neka dva dodatna ostrva, gde možemo pronaći resurse. A rekao bih da je ovo naš brod trenutno, jel da? Prilično sigurno da da. Dobro, ajmo mi na ovo novo mesto da vidimo šta se tamo dešava. Ništa, to je to. Čim kliknemo na ovo, brod kreće da plovi. I gore desno možemo da vidimo kako ta plovidba napreduje za sada. Wow, šta je ovo? Ptičica. Kako ta plovidba napreduje, a dok mi plovimo možemo i da uradimo nešto drugo na brodu. Za sada sve što možemo da radimo je da pecamo.
I to je skroz okej. Okay. Iskreno, ovo je najchill moment u igrici kada sednete na zadnji deo broda i zabacite štap. Baš je chill. Aha, još jedna haringa. Do sad mislim da imam u inventoriju, ne znam, 2-3 haringe. Ali kapiram da će mi kasnije trebati za hranu, tako da mislim da nije višak, a kupet samo još par. Da, još jednom. Pitam se da li možda treba da nabavim neki drugačiji štap ili mamac ili tako nešto da bih pecao različite vrste riba. To zvuči kao da je moguć scenarijo. Da, još jedno. To je okej za sada. Ovdje možemo da vidimo kao šta nam je trenutno misija. Dobro, očigledno da dođemo do ovog ostrova i da izgradimo field. Wow, ovaj deo nisam ni znao da postoji upgrades. Znači, kada prikupimo ove resurse ovdje pobrojane, možemo da dodamo mailbox na naš čamac, da dobijamo poštu. I vidjet ćemo šta još sve. E da, uvijek kad stignete na neku destinaciju, pojavi vam se ovako kao kratki video koji vam prikaže tu destinaciju. Dobro, stigli smo. Naš spirit želi da priča s nama ponovo. Ajde vidimo. Okej. Hajde da vidimo šta je na ostrvu. Do sad nisam bio na jednom ostrvu, čini mi se. Do sad smo uvek... do sad smo bili samo u luci i na otvorenom moru, tako da hajde da vidimo šta ostrvo nosi sa sobom. O, fuck, prelepo je. Pam, pam, pam. Okej. Okej, možemo da sečemo drveće. Da, mačka će da nam pomogne da isečemo drvo, pa ovo je savršeno. Aha. O, nemate pojma kako vas zabavno. Znači, sečite tako što pomerate levo-desno. Nadam se da ovo drvo neće pasti na mene. Neće. Okej, isekli smo drvo. Idemo još tutoriala. Jako mi se sviđaju ovi tekstovi, ovi razgovori koji imamo sa ovim. Naročito ova nadrkana jelenica koja puši sa vreme. Okej, ajde da posečemo još drveća i da probamo da napravimo ovaj field na kojem ona toliko insistira, koji će nam vjerojatno služiti za uzgajanje hrane. Ali hajde da vidimo. Cool. Wow, ne. Bespotrebno. Okej. Baš su detalji dobri u ovoj igrici, mislim, činjenica da sa vašom mačkom sečete drvo. Nije čak ni bitno kao skupljate drvo, to je mehanika, ali je prelepo izvedeno kako se to radi. Mislim da nam treba još par. Mačka je profi, čoveč. Oh, shit, nešto novo. What? Aha, ne. Nisam to dobro uradio. Mislim da treba chargeujem sekiru do nekog momenta. Ali ne previše i da je onda pustim. Sad ćemo pravo. Okej. Nice. Kao i drvo, jako je zanimljiv način na koji sečete, to jest majnujete rudu. To je to, nema više ničega ovde. Nema veze. Idemo nazad na splavić da napravimo... Mislim da ćemo moći da napravimo ovaj field za uzgajanje kulture. Prilično sam siguran o to. Mislim da nam je trebalo 5 drveća za tu akciju. Ma da, sigurno. Sad imamo šta je ovo. Ništa, neka kanta. Never mind. Idemo mi da napravimo field. Blueprint. Gdje je field, evo ga. Da, imamo sve što nam treba. Samo nijemo gdje možemo da napravimo field. Wow, ovo je baš neobično. Znači, možemo da ga smestimo na krov ovoga.
Ali ne znam da li ćemo onda moći da iskoristimo ovaj ovde deo, verovatno ne. Sad razmišljam, možda je bolje da kuhinju stavim na sprat. Mislim da mogu da menjam raspored stvarima. Znači... Ne? Okej, hajde da stavimo kuhinju na krov ovoga. To je okej. A da stavimo field desno od ovog apartmana. Da, mislim da je to bolje. Jep, to je bolje. To ima više smisla, zar ne? Dobro, to je to. Sad ćemo vidimo kako field funkcioniše. Aha, da, ona je već tu, naravno. Yes! Izgleda dosta dobro. There's a little je ne sais quoi to it. To mislim da to znači kao nešto neuhvatljivo, nešto... Ne znam šta, ali sviđaju se. Cool. Moramo da posadimo seme. Logično. Okej, naravno da postoji jedno mesto gde možemo da nabavimo ono što nam treba. Theodore prodaje seme. I njegova radnja je u Hummingbergu, što je najveći grad u okolini. Jako su coolovi tekstovi, stvarno. Ja da čekam da upoznamo rakuna, baš se nadam da ćemo imati posla sa rakunima u ovoj igrici. Ništa, idemo u taj grad onda. Imam utisak da i dalje igramo tutorial, da je ovo i dalje kao neki osnovni deo gde učimo baš basic mehaniku. Dobro, hajde da vidimo taj grad. O, evo ga. A pogledajte koliko smo već mape otkrili, tek smo krenuli sa igrom. Sve ovo smo prošli, baš zanimljivo deluje. Dobro. Hummingbird. Idemo ka njemu. Kao i uvek, ako samo kliknemo, već možemo da krenemo. Još malo dobrog starog pecanja. Pogledajte kako je lepo sve okolo. Kao zalazi sunce. Da, inače ovde desno gore možete da vidite kao koje je doba dana. Trenutno je sumrak. Naravno. Još jedna riba lagano. Ma da, nastavit ćemo mi da pecamo dok se ne desi nešto zabavnije. Ma da iskreno meni je totalno chill da se ne desi ništa zabavnije. Baš je igrica koja funkcioniše čak i kad se ništa ne dešava, iskreno. Bar mi je to moj utisak. Evo, već smo na pola puta do Hummingburga. Ovo je još jedna cipela, mislim da je to znak da treba prestanemo da ribolovom se bavimo. Definitivno. Dobro, očigledno nemamo više šta da pričamo s njom previše, ovo je kao... Aha, what? Stanite. Da vidimo šta se dešava ovde. Ona nas je kao nešto odazivala. Da, baš je snob ovaj spirit. Nadam se da će drugi spiriti biti zanimljiviji. Dobro, cool. Mislim da smo stigli na... Da, Hummingbird, definitivno. Sad ćemo da vidimo da li možemo da kupimo ta semena i da zasadimo neku kulturu u našem novo izgrađenom fieldu. Stigli smo. Ništa, idemo na ostrvo. Kako je cool da ove svoje kugle pravi sve iteme koje mu trebaju. Prilično jednostavno. Dobro. Okej. Stanovnici ovog ostrva izgledaju kao i ovaj prvi spirit. Kada smo ga tek pronašli, isto je ovako izgledala, samo je nosila crveni robe.
Okej, okay. Ajmo mi da vidimo što treba da uradimo, pa ćemo lako pričati s njima. Okej, okay. To je shrine. Svetilište, recimo, bi bio prevod, jel da? Okej, okay. Izgleda ovaj shrine koristimo da unapredimo ovaj naš Everlight, to je ova svetleća kuglica koju koristimo. Aha, znači mi prikupljamo spirite na naš brod, oni nam daju ove obols i onda na osnovu toga upgradeujemo našu kuglu. To zvuči prilično jednostavno. Double jump je new ability. Dobro, u nekom momentu ćemo imati i double jump. Ajmo mi za početak da kupimo seme. Kapiram da će u nekom momentu sve ove duhove sa ostrava osloboditi, kao što sam oslobodio ovu stalno, ne zaboravim ime, Jelenicu. A, evo ga, rakun. Da li ja to vidim rakuna? Jako gotivno. Teodor, rakun. Naravno da mu se radnje zove Raccoon Incorporated. Glimpse su kao pare ovde. Okej. Okay. Let's see. Okej. Okay. On ima linen seeds. Corn seeds. Coffee bean seed. Carrot. Možda ćemo da kupimo od svega po jedno. Ne znam. Što onda kupim, ali ništa se ne dešava. Dobro. Možeš i limestone kupiti kod njega i drvo, ali kako kupujemo seedove? Ne razumem. Aha, okej. Okay. Možda moramo da odradimo neku interakciju pre toga. Aha, ona će da pregovara cene. Nice. You trash panda. Ma jadan, Teodor, pogledajte ga, uopšte ne izgleda kao da je ne pokušao da nas prevari. Okej, okay, mi smo žensko. Ja sam upravo skontao, mislim, okej, okay, logično, zovemo se Stella, ali uopšte nisam skontao da smo devojčica. Okej. Okay. O, baš je stroga prema njemu. Sad će da, baš ćemo imamo koliko će spustiti cene. Daće nam popust. Nice work. Wow. Obo izgledate kao da bismo mogli da se pridružite upstairs crew. Naravno da postoji upstairs crew. it's pretty cool. Siguran sam da je baš cool gore na stepeništu. Merdevine su slomljene. Ok, upravo smo saznali da bismo došli do ovog upstairs crewa, moramo da naučimo ili double jump ili da nađemo ključ od kuće, to je sve u redu. Pa hajde da probamo kupimo nešto. Cene su iste. What? Kupit ćemo od svega po... Oh shit, ne, dosta je skupo. Ok, mislim da sam upravo potrošio sve pare. Ok, mislim da bi trebalo da se vratimo nazad na brod, zato što
Zato što sam potrošio sve pare, a i mislim da treba da zasadimo ovo što smo kupili. Da, mislim da još uvijek ne možemo da... da dovodimo nove duhove na naš brod. Mislim da je prerano za tako nešto. Wow, ovaj duh nam priča o tome kako igra igricu. To je baš meta, brate. Weird. Dobro, ajmo mi nazad na brod. Ne možemo da se krećemo po noći, to je kao forica. Međutim, mislim da možemo da zasadimo sve što nam treba i da onda mi odemo na spavanje, recimo. Ok, možemo, definitivno. Linen, da, hajde da zasadimo ovdje jedan linen. Alright. O, treba će nam voda. Ok. Vodu imamo magično, nijetkuda. Na ovom mjestu ćemo zasaditi možda kukuruz. Mislim da je to ok. I na posljednjem kafu, to sam svakako planirao. Ne znam koliko mi je kafa bitna, ali znam da mi je pomenula ova devojka da ona pije kafu. Pa ćemo čisto da probamo i to da rešimo. I mislim da kad zasadimo ovo, da možemo da kao call it a day, nema više ništa da se radi u suštini. Da, mislim da je to... Možemo skupiti ove školjke koje se prikupljaju na brodu, to mi je... To mi zvuči kao da je pametno. Ovu školjku nikada ranije nisam video. Možemo promo da je napravimo ili tako nešto. Mislim da je skuvamo, pošto da, imamo i kuhinju. Mislim da double jump će mnogo da nam znači. Ajde promo da odemo do kuhinje da napravimo školjku. Recepte, aha, grilled fish smo za sad pravili i kokice, ajde da probamo školjku. Ajmo baš ovu novu koju smo napravili. Ok, ajde da probamo. To je u suštini to, probat ćemo da napravimo školjku i onda ćemo da idemo na spavanjac. Da sačekamo jutro. Jako mi je gotivno što sad imamo baštu, iskreno. Ajde imamo što se dešava sa školjkom, mislim da je gotovo. Nope. Pitam se da li je moguće kombinovati različite vrste hrane i recimo praviti školjku i ribu ili tako nešto. Ne, zašto sam izvadio prerano? Ne, greška. Nema veze, nije bitno, probat ćemo to sutra. Idemo mi da odmorimo. Nope, ne možemo ni to da uradimo. Okej, šta god. Hajde da probudimo našeg duha. I sad ćemo da stavimo školjku da se sprema ponovo, pošto sam glup. Ok, neka nje. Mi idemo. Morat ćemo da zalivamo biljke, to smo naučili već. Da, mislim da je sada moment da ćemo pronaći novog spirita. Ok, idemo po drugog spirita i kada ga ukrcamo na brod, mislim da ćemo da završimo drugu epizodu ovog gameplaya. Samo nijemo da li nam je gotovo ovo, samo što nije. Okej. Nice, steamed shellfish, zvuči strava. Idemo mi da pokupimo drugog spirita, pa... Baš mi interesuje kako će da izgleda, vjerojatno svi izgledaju kao neke životinje.
Gde je rekla da treba da idemo? Oh, shit. Mislim da je... Nisam siguran da je ovo. Svim. Da, da, treba da imamo ovaj krik. Nice, hajde da to uradimo onda. Šta možemo umeđu vremenu da radimo? Prilično su nam... mali broj opcija imamo zapravo, biljke rastu, tu nemamo nikakvog posla, to je u redu. Pitam se da li mogu da uhvatim ovu pticu, izgleda da ne. Ajde da vidimo šta možemo još da izgradimo u perspektivi na brodu. Znači, imamo field, već sada, to je okej. Okay. Garden, nemamo gardena, zato će nam trebati drvo i 5 lightninga u boci. To još nismo naučili kako se radi. Kitchen imamo. Guest house imamo. I to je to. Cool. Možda možemo sad uradimo nešto sa grmljavinom. Ne. Hello? Grmljavina? Ne. Shit. Aha, snack. Dobro. Daćemo joj raspberry. A, da, ona ne jede voće. Ona jede comfort food, to sam znao, zapravo. Da, da, ona voli kokice. I ne može da jede dva puta istu stvar, to nam je rekla. Ok, morat ću ja malo da se potrudim oko ovoga, daćemo joj barem zagrljaj, to uvek možemo. Morat ću malo da se potrudim oko ovog pravljenja hrane, još uvek to nisam savladao. Ne, ne, pokušam da izađem. Ok, evo nas na Birkensheim, what, kriku, cool, hajde da vidimo da li ima spirita za spašavanje. Rekao sam to već, ali toliko mi je genijalno što moramo da se pomerimo da bi mačka imala mesta da siđe na brod, iskreno, previše gotivno. Da, istrpao sam se, ćemo moći da uzmemo ovo ovde, ne, ok. Dajde mi posečemo drvo, pa... Ovo je presmešno. Trebaće nam drvo za dalju gradnju, tako da mislim da ćemo da iskoristimo svaku priliku da ga nabavimo. Mačka je od pomoći, iskreno. Bez mačke ovo ništa ne bismo mogli. A, evo ga, spirit, naravno. I ova jelenica na brodu isto ovako izgledala, samo što je nosila crveni plašt, to je jedina razlika. I izgledala je više i mršavije, ali... Hej, nećemo ulaziti u detalje. Okej, dobar dan. Ispao mu je limun u jezero. Ok, naravno mi ćemo da mu dohvatimo njegov limun, pretpostavljam na neki način. Ok. Nice. Kada ti život da limun, daj ga s NPC-u da napreduješ u questu. Tissue. Ok, mi ćemo čuvati limun bez brige. Da, on je pristao da dođe na naš brod, to je okej, ne moramo ništa da se gnjavimo s njim. Tako da zvanično smo dobili drugog stanara. To je baš zabavno, idemo. Alright, ajde mačko. Aha, moramo da zalijemo biljke. To ćemo kasnije. Okej. On je žabac. Ili barem nešto slično.
Da, naravno. Zašto se nama svi likovi obraćaju kao da ih znamo od ranije? Okej. Šta? Šta je ugledao? Okej, izgleda je on baš entuzijastičan zbog ribolova. Ovo je ono o čemu sam pričao, znači do sad smo uglavnom hvatali loše stvari, sad će on verovatno da nam unapredi štap i krenut ćemo da pecamo mnogo, mnogo bolje ribe. To je baš profi, hvala ti žabo. Okej. Šta li ćemo izvući? Oh shit! Ne, moraš da... Ne, sad shvatam, ne možeš da vučeš sve vreme, moraš... Da, okej, idemo polako. Okej, malo vučemo. Malo. Oh shit. Vidite kako štap postaje crven kada previše vučem. Sačekat ćemo malo da se ovo opusti. Okej. Ali čini mi se da ovim tempom nikada neću izvući ribu. Kako toliko je pipavo. Mislim da ćemo uspjeti. Nice! Upecali smo lignju. To jeste novina. Do sad nije imalo šanse da upecamo lignju. Okej. Sad će onda nam daje još jednu paricu. Da, dao nam je još jedan ovaj obol koji je u stvari novac kojim kupujemo upgrade-e. Sad ćemo da zalijemo biljke na brzinu i završavamo drugi deo gameplaya. Ako vam se dopada ovaj gameplay, ako biste voljeli da vidite još ono, kao, kako se dalje razvija igrica, šta se dalje dešava, lajkujte video, ostavite neki komentar i to bi bilo to za ovaj drugi deo. Hvala vam puno što ste gledali.